Razmišljao sam kako bih satirično mogao da nazovem ovu moju tužnu reportažu o Velikoj Moštanici i okolini. Pa evo sad da napravim neki rezime svega. Sa mog balkona se vidi inače šuma, danas pada sneg, 21. mart. I tamo u žbunju vidite ono zeleno, to je kesa koju ja posmatram sigurno jedno dva meseca. Ona se, mučenica, zapetljala posle nekog vetra tamo u granje. I vjerovatno, dok ja tamo ne odem da je skinem, eno nešto se beli dole takođe, je to posredstvom vetra dospelo u prirodu. Mislim da se, ako ja ne odem da skinem i odnesem ono đubre odande, neće se ništa desiti. Pa ovako, kako da nazovem reportažu? Pa možda da i udenemo neku seriju emisija o seoskom turizmu. Da vidimo kakvi bi turisti ovde mogli da zalutaju. Osim ovih mučenika koji sad traže bekstvo, u bekstvu iz grada posle ove korone. Pre par godina odvezoh jednog prijatelja ponoć, Novi Beograd, inače živi u Švici, i on vadi paklu cigareta iz džepa, vadi poslednju cigaretu i paklu, ono klasika, gužvanje i baca je na asfalt, trotoar, gde li već. Ja ga pitam, šta radiš tu? A što ti je? Kaže, pa šta radiš to? Šta baciš? A što? Pa pitam, a je bi to uradio u Cirihu? Rekao je iskreno ne. Eto šta smo mi i kakav mi odnos prema nama ovde imamo. Hvala vam na pažnji, izvinite, molim vas. Ako sam vas bilo čim ozim, nisam imao nameru nikoga da povredim, a ponajmanje moje sugrađane u selu gde ima divnih ljudi, ozbiljno divnih ljudi, ali kako se ispostavilo, ima i bagre koliko hoćete. Hvala, prijatno.